Napravili ste evo planove za 2024. godinu, bliži se i Ramazan. Pa da, znači mi smo uvijek i mimo kuhinje, dobro, kuhinja je priča sama za sebe tu. Znači tu ima situacija da se opet se vraća na ove tragikomične momente. Znači da doživiš i to na dnevnoj bazi, nije to jednom ugodno, nije to jednom da se napravi akcija, pa ono sad traje akcija 3 dana i ono 3 dana mi idemo sad nešto odradimo i ono poslije ta 3 dana idemo svojim putem. Znači ovo je aktivnost svakodnevna. Znači svaki dan mimo Kurban Bajrama, mimo Bajrama. Da. Iako tad imamo, znači tad imamo, evo to je jedna primjer, ono tragikomična. Mi imamo i svoje kurbane, pošto imamo većinu godine kuhinja radi na principu tih kurbana. Znači mi smo kupili velike škrinje i što zakoljamo kurbana, što mi dobijemo kurbana, mi to ostavljamo i onda tokom čitave godine se pravi hrana. Znači 3 dana sedmično imamo kurbansko meso s rižom, s krompirom, tako dalje. Jedna primjera radi tragikomična, znači mi kad dijelimo kurbane ovoj našoj ekipi, ja sam ono uzeo pravilo, samo isjećamo kurban i stavimo ga u onu kesu i čitav kurban nosi, znači čitav samo isjećan. I ja sam jednom ovom našem korisniku otišao i ja mu kajem, ja ću te ući kurban, on došao s nekom kesicom, ono, ja vadim vreću čitav. Što je to kurban? Ja mu dao, nisam ja odmah u 100 metara, zove on mene. Sad sam stavio kurban u frižidir i puno su mi oči suza. Šta je bar, pokvarno, šta je, ne valja, masno, šta je, ma nije to, pa šta je, ne mogu da vjerujem da imam čitavo janje, čitav u frižderu. Znači sad ću kaj svaki dan pomalo rezati jes, ono, malo narežim. Znaš, meni je bilo smiješno, ali on men plaći, znaš, plaći je ko kišna godina. Dakle, imamo, i sad normalno u planu imamo ovaj kurban, kad bi kurban Bajram, a za Ramazan, znači sva, u zadnjih 5-6 godina napravili smo sistem i sad se svake godine otprilike u ovo vrijeme ažuriramo naše podatke i skupimo 200 ljudi i 200 iftara pravimo svaku večer. Znači nismo napravili, ne pravimo iftare, ono napravimo pa ono pozovemo ili dadnemo ono, da. Šta ja znam, nekome nebitno. Ili kažemo, ono, imamo mi iftare, pa dođi uzmi. Ne, mi smo pokušali da imamo neki naš kriterijum. I onaj, na osnovu tog nekog kriterijuma, ono, izaberemo. Ima ovo, ima ono, da bi mogao dobiti kurban. Da bi mogao dobiti iftar. I sad imamo, znači, od Hrasnice, Kolonije, Butmira, Dobrinje, ovdje Alpašna, Hrasnog, Aneksa, do Velešića. Imamo ekipe koje sad bilježe. Znači, evo primjer radi, što se tiče Dobrinja, Hrasnica, Kolonija, iz mjesnih zajednica su nam, imamo tamo kontakt, iz mjesnih zajednica su nam dali neke djede nane koji ono ne mogu hodat, ne mogu doći. I njima ćemo, ako Bog da nosi na kućna vrata. Znači, bitno je naglasiti, vezano za ove obroke, i vezano za iftare. Mi smo tu napravili takav sistem da onaj, osnova su bili ono, ljudi iz naše neke, što i mi znamo, da smo to proširili. Znači, mi imamo obroke koje dajemo svima. Šta to znači? Znači svima. Tu su i Srbi, Hrvati i šta znam. Samo vezano za iftar, mi to naglasimo. Radi sad je iftar, mi nećemo da vas odbacimo zato što onaj, ovo je vrijeme kad se najviše zarađuje se vapa, ono, ja ne mogu sad doći tebi reći, e sad ovaj mjesec ja, ti umri od gladi. Ali smo mi naglasili, znači mi imamo 200 iftara, od tih 200 iftara imamo 10. 10 sad imamo ovih koji bukvalno nisu muslimani, ono, ili su Srbi ili Hrvati, ono, ne znam, sad nebitno, nisam im ono, ulazio u to. Ali, tako da, uzeli smo i te, to su naši sugrađani, znači to neko ću stanuje tu i ja vidim da nešto da jede, ja ne mogu sad, ono, znaš, nisi ti nešto.
Znači, iako opet tu ima čudnih priča, znaš, ima jedan dedo, on je pravoslavac. Kaže meni dedo, znaš šta Hars, a samo živi, znaš šta Hars, ja imam 850 marak penziju. Znaš. I sad, po toj mojoj penziji, mislim, ja se ne uklapam u te profile, znaš, da ja sad uzmam obrok. A kaže meni dedo ovako, ali često dođem i kažem fala mom i fala Harsovom Bogu. Da. Mimo njega, prije njega, pojeo sam jedno 4,5 tone salami. Znači, dedo ima para. I onda ide famoza ova teška rečenica. Kaže, a najviše mi je žao u životu kad se, nebitno, kad je ona umrla, što ja nisam skočio sa njom sa balkona. Arise, bilo mi je zadovoljstvo. Mislim da iz ovog našeg razgovora da je gledaocima puno jasnija jeli, djelatnost vašeg udruženja i pravci u kojem djelujete i evo stvari o kojima se rijetko priča, kao što smo mi evo ispričali samo dio u ovoj današnjoj emisiji. Hvala vam puno na gostovanju i za kraj opet kažemo, nećemo se moriti. Jeli. Naravno. I naravno htio bih da ovo sad kažem, znači mi imamo plan, kao što sam već rekao, uz Ramazan napravimo 200 iftara dnevno za izabrane ljude, pa svi koji žele konkretno da učestvuju u toj aktivnosti mogu nas naći da li na Facebooku kod mene Hars Dedić ili na grupi Omladinsko udruženje Dobro djelo. I naravno, mi se nećemo umrti i onda smo dodali još naš cilj je džennet. Da, tako Bog da. Hvala vam puno na gostovanju. Hvala vama. Poštovani gledalci, vama hvala za pažnju. Dakle, sa nama je bio Hars Dedić iz Omladinskog udruženja Dobro djelo. Allah Đelešanuhu voli dobročinitelje i zato evo ne podcijenite nikada ni jedno dobro djelo. Učestvujte u dobročinstvu i pomozimo radu ovih ljudi. Do iduće emisije, selam aleikum i svako vam dobro.